bismo skinule stalost sa stomaka, jako je važno da smanjimo procenat masti u našem telu, odnosno da korigujemo našu ishranu. I da što pre počnete da vežbate, da se povežete sa svojim stomakom, da aktivirate svoje duboke mišiće i da na taj način popravite držanje, smanjite bolove u leđima i da bolje izgledate. Kako se kaže, trbušnjaci se prave u kuhinji, mada je generalno jako važno i da vežbamo i da vodimo računa o ishrani, a ono što je najvažnije jeste da budemo funkcionalne i da budemo zdrave i zato evo ja vas zovem da odradite ove 3 vežbe za donji stomak koje će vam svakako pomoći da malo osvestite i da aktivirate svoje trbušne mišiće.